Jutro Srbijo. Najgledaniji jutarnji program. Vaša dnevna doza optimizma i informisanja. Od sada vam nudi i recepte za budućnost. Ponedeljkom, generacija 2014. O čemu razmišljaju oni koji će nas voditi kroz 21. vek? Utorkom, kuhinski kalfa. Ko su najbolji mladi kuvari Srbije? Od 1. oktobra u jutarnjem programu RTS-a i na društvenim mrežama.